Dobro veče. Moje ime je Marko Stepanović. Od trenutka kada je država odlučila da beogradski aerodrom Nikola Tesla da u koncesiju francuskom Vansiju, a niški aerodrom Konstantin Veliki iz nadležnosti grada pređe pod kontrolu države, u Nišu traju protesti građana pod nazivom Ne damo niški aerodrom. Zbog čega su Nišlije protiv ovakvog poteza države? Zašto vlast misli da će tako poboljšati rad niškog aerodroma? I kakav bi epilog protesti u Nišu mogli da proizvedu u budućnosti? Večeras govore Predrag Blagojević, glavni i odgovorni urednik Južnih vesti, i Daniel Dašić iz Nacionalne koalicije za decentralizaciju, koja je jedan od organizatora ovog protesta. Vreme je za razotkrivanje. Gospodo, dobroveče, dobrodošli. Najpre veliko mi je zadovoljstvo što ste gosti razotkrivanja baš u ovom trenutku kada... Presudnom. U presudnom za vaš grad, ali ja bih rekao ne samo za vaš grad, nego i za čitavu Srbiju. Šta se zapravo dešava u Nišu? Imali smo, dakle, protest koji je zakazan pre sednice Skupštine grada, na kojoj na kraju nije ni doneta nikakva odluka. Mnogi ljudi se pitaju šta se to dole zapravo dešava? Pa mnogo toga se dešava. U suštini ne moramo da učimo istoriju, mi živimo istoriju u Nišu. Znači, svaki dan je nešto novo. Živjeli smo u jednom divnom gradu u kome niču fabrike, u kome je sve bajkovito i onda od jedan put nas je naš gradonačelnik sve preplašio i rekao nam je da pod hitno moramo da poklonimo naš aerodrom Beogradu na upravljanje, jer će grad da bankrotira. Pozivao se na neki ugovor iz 2009. godine u kome iznosio određene cifre, brojke i... Mi smo onda rekli, ajde da vidimo čemu se radi. Prvo smo našli da recimo taj ugovor nije iz 2009. nego iz 2010. godine, da se radi o konverziji vojnog zemljišta oko aerodroma, gradu, onda da grad treba da podigne neke objekte, da da neku zemljište, da napravi neke stanove i tako. Ušli smo konačno, zahvaljujući nekim insajderskim informacijama, došli smo do nekog tajnog ugovora, što vi, Beograđani, dalje ne možete oko ovoga za Nikolu Teslu, ali mi smo se potrudili pa smo došli do ugovora koji definiše postojanje našeg aerodroma i našli smo da tu ima mnogo nekih stvari koje u najblaži način rečeno ne odgovaraju istini. Onda, kad smo tu stranu, da kažem, malo razotkrili, posle nekoliko dana, naravno i posle protesta, onda smo imali gospođu Mihajlović koja je došla i koja je opet rekla da niški aerodrom nikako ne može da se razvija samo iz gradskih sredstava, da je u vrlo teškoj situaciji, da će propasti bukvalno ako ovog trenutka ne pređe za Beograd. I rekla je da naravno nema nikakve veze sa koncesijom, pa je onda smo imali izjavu predsednika koji je rekao da naravno da ima, da ima veze sa koncesijom, ali se složio s njom da ako ne pređe u ruke Beograda, da će propasti. I sad to je nas malo zbunilo jer mi imamo dokumente ispred sebe i neke brojke, a s druge strane imamo izjave na časnu reč naših političara, da je situacija totalno drugačija. Znači, ukratko rečeno, to isto gradsko veće koje je odlučilo da razmatra uopšte poklanjanje aerodroma sa kompletnom imovinom Beogradu, koji inače vredi oko 50 miliona evra, više manje, je usvojilo pre samo mesec i po dana dugoročni plan razvoja tog istog aerodroma do 2027. gde se konstatuje da recimo evo ova 2018. prva godina koja je bez ikakvih, može da bude bez ikakvih subvencija i bez ikakvih dugova, predviđa se da će taj aerodrom početi da donosi značajne prihode u budžet grada i tako dalje, tako bliže. Tako da smo stvarno u prvom trenutku smo bili zbunjeni kakvim to podacima, šta to koristi u suštini ta naša vlast, kakva dokumenta i kakve stvari ona ima uvid koje jednostavno mi neki obični smrtnici u tom Nišu ne znamo i sad zbog toga smo eto odlučili da sekiramo našu vlast i da se nešto bunimo. Sad ćemo o tome da pričamo na koji način ste sve rešili da ih sekirate. Da krenemo samo to, Peđa, od početka. Vi kao kolega, svakako kao i ja, pratimo to u nizu od prvog dana šta se tu zapravo dešavalo. Zaista je simptomatično da u roku od 7 dana najpre dođe, dakle, francuska firma koja
postaje koncesionar, a da odmah nakon toga država saopštava da će Niški aerodrom preći iz nadležnosti grada Niša pod kontrolu države. Što je nekako najinteresantnije, rekao bih, od svega, jeste da su i aerodrom Nikola Tesla i aerodrom Konstantin Veliki pre toga smatrani za vrlo uspešne firme. Dakle, da li je to slučajno da sve imamo jedno sa drugim, kao što ste vi rekli, Daniele, kasnije predsednik je objasnio da ima baš i veze s koncesionarom, ali ajde da se vratimo to na početak, da to nije baš tako, nego da Niš ne može sam da izdržava svoj aerodrom. Pa ja moram da krenem od druge stvari. Ja sad iz ugla novinara, iz ugla građanina, ja ne znam šta je tu istina, jer praktično moram da verujem jednom političaru, drugom ili trećem političaru. Znači, ne znam šta je istina, jer ne postoje podaci koji su javno dostupni na osnovu kojih bih ja, pre svega kao građanin, mogao da donesem neki zaključak. Daniel, ugovor sad pominje, nismo videli, ugovor, znači, jedino, tako je. S druge strane, mi pričamo o tome da je grad Niš, sad jedni kažu vlada uložila, ne znam, mnogo miliona evra, drugi kažu grad Niš je uložio, ne znam koliko para. Ja ne znam uopšte šta su izvori. Najčešće su izvori tih informacija izjave političara od pre 2, 3, 5 godina. Drugim rečima, sad je pitanje, jel veruješ sad ovom političu od pre 2 godine ili danas, ili veruješ možda onom političaru od pre 8 godina? Nemam razloga da verujem političarima. Dajte mi podatke, dajte mi cifre, dajte mi ugovore. Prosto ta priča da se ugovori kriju jer postoji neki viši interes, pa ne postoji, očigledno ne postoji viši interes od toga da ugovori budu javno dostupni. Znači, to je neki moj zaključak i kao novinara i kao građanina. I samim tim kada budemo imali, jer prosto kada kod kuće razmatram da li ću da menjam se, da li da stavljam izolaciju na kuću, pa da li stiropor da stavim, ne znam, 10 cm, 15, 20, pa koja stolarija, da bih došao do zaključka, pa da li ću pelet, da li na šta da se grejem, ja stavim na papir, imam cifre, toliki su mi bili računi u prethodnim godinama, pa sad procenimo otprilike kolika će biti ušteda, pa kažem, dobro, otplatit će mi se za 10 godina investicija. U stiropora, ako budem promenio stolariju, bit će 12 godina i tako dalje, ali ja imam konkretne podatke. Znam koliko me koštalo do sada, znam šta je potrebna investicija i onda mogu da procenim šta dobijam ili gubim. U ovom slučaju, građani ne mogu da procene ni šta su dobili, ni šta gube. Iz ugla građana, sad opet moje neko razmišljenje, mene s jedne strane boli uvo ko upravlja aerodromom. Meni je kao građaninu bitno da ja mogu da, kao što sada funkcioniš aerodrom, da imam svakog dana letove iz Niša, jeftine letove i da ne moram da razmišljam o tome da li se oni otkazuju, šta se dešava, znači super su i Ryanair i Wizz Air i kogod, znači super su generalno kompanije, pouzdani i sve to. Ja mogu iz Niša da letim sada i za Berlin i za Malme i za Düsseldorf i gdje god, znači ima ne znam koliko 20-ak destinacija. Čak ako mislim da ne, ili su sada neki u najavi. Ali generalno to je ono što meni je kao građaninu bitno. Međutim, s druge strane, mislim da upravo tu i Mladen Jovanović, Danilo kolega iz Nacionalne koalicije za decentralizaciju, koji kaže bitno je prosto da se aerodromom upravlja, odnosno firmam upravlja na lokalu, jer prosto bolje vidiš šta se dešava i bolje možeš da proceniš. Mislim, imaš kontekst neki ovako kada država upravlja, da su to Srbija vode, da su to Srbija šume, da li je železnica, pa vidimo ko je rezultat svega toga. I prosto, a s druge strane, je ono što ja mogu da pitam, šta je, zašto se menja? Kažu, mora da se, ne znam, pokloni sad državi da bi se razvijalo, pa predsednik kaže, može, zadržite to, ali onda nemoj da tražite pare. Pa jel mi živimo u nekoj drugoj državi? Da. Znaš, prosto, a s druge strane, ako je država daje subvencije ovde za Beograd na vodi, ili Arapima daje poklanja, ili na 99 godina daje zemljište, bez ikakve naknade, a onda je ovdje problem ako grad Niš ne plati ili ne prenese deo imovine vojsci, dakle država državi. Pa opet kaže predsjednik, svi smo mi jedna država. Pa ako smo mi svi jedna država, šta je onda problem? Mislim... Pa problem je očigledno kao što je rekao i sam predsjednik, ali i ljudi bliski njemu, kako grad Niš sad odjedanput ne može sam da izdržava taj aerodrom. Pominjali smo ministarku Mihajlović koja je na jedan zanimljiv način dočekana kada je došla u Niš. Ja sam neke razloge za tako njoj priređen doček našao i u činjenici da ona, čini mi se, pre 2 godine rekla da je taj aerodrom primer kako bi trebalo da se razvija država, na koji način bi trebalo u lokalu raditi. E sad je upravo ona došla pre
pre 15-ak dana, jel tako, ili 10, koliko je prošlo? Pre par dana. Pre par dana da da tu izjavu i da kaže kako ipak to sad ne ide, nego sad će to uzeti država da razvije jer Niš sam ne može. Mi sad, ovo... kome mi da verujemo tu od jedne ministarke moramo... Mihajlović i druge ministarke Mihajlović? Što kaže Peđa, tu je osnovni problem, ogroman broj činjenica i manipulacija poluistinama i neistinama. Znači, to je osnovni problem u celoj priči. Jednostavno, imate, mi smo išli unatrag, gledali smo sve izjave političara od te neke 2015-16. Kad je aerodrom krenuo. Svaki put je bilo, ovo je motor razvoja za jugoistočnu Srbiju, ovo je najsvetliji primer kako mi uspešno možemo da vodimo preduzeća, ovo, jer činjenica je da Niški aerodrom među najboljim aerodromima u svoj klasi u Evropi. Ove godine, prošle godine je imao i najveći rast turista, ovih putnika. Znači, jednostavno, aerodrom koji trenutno Hrvatska pokušava da iskopira taj model da bi ga primenila na njihove primorske aerodrome. Činjenica je da svaki aerodrom te veličine traže određenu vrstu subvencije, ali potrebno je da te subvencije budu što niže. I tu sad ima veliki broj. Ona je malo iritirala najviše Nišlije što je rekla kao pa neće mi da ga stavimo na leđa da ga odnesemo. Mislim, niko nije toliko neobrazovan u Nišu da bi stvarno mogao da pomisli da će neko da dođe aerodrom da stavi na leđa i da ga odnese. Ali ono što oni mogu da urade, mogu da prebace za Beograd uspešnu firmu koja zarađuje. I to je već prelilo čašu, jer mi se u Nišu sećamo kako je pre par godina bila podignuta Elektroistok, firma koja je bila registrovana u Nišu, je samo prenešena u Beograd. Sad ljudi su ostali da rade tu, ali im se vodi da im je radno mesto u Beogradu. I onda su svi ti neki doprinosi koji idu izašli iz gradske kase. Onda smo imali primjer regionalne privredne komore u Nišu, koja je funkcionisala kao regionalni motor razvoja privrede i imala je neku svrhu. Sada je to u okviru ove rekonstrukcije ispostava kiosk beogradske neke ili srpske. Da ne ispadne, mi nemamo ništa protiv Beograda, ali taj krug dvojke oko Njegoševe ulice je u suštini ono što pravi problem ovde. I sad jednostavno imate ministarku koja dođe i samo zbog toga što ona kaže treba tako, mi treba da prihvatimo. I zato mi jednostavno volimo više činjenice o tome ko je koliko ulagao, koliko nije ulagao, zašto ulagao. Vrlo indikativno da su se recimo setili da uzmu jedno od najperspektivnijih preduzeća u Nišu. Mi kažemo, evo, da ne ispadne da smo mi nešto ljuti na našeg predsednika, ako hoće da nosi neko preduzeće za Beograd da ga ubacuju u republičku kasu, evo, dajmo mu Goricu. To je jedan takav gubitaš u Nišu koji je stalno kamen oko vrata svakoj gradskoj vladi. Ako već hoće nešto da popravi što ne može da preživi... Logično bi bilo da vlada uzima ono što ne funkcioniše pa da pomaže, ali tako? Ali je vrlo indikativno da uzme preduzeće koje po svim analizama može da bude generator razvoja. I onda se vade se brojke. Kažu, eto, svaki putnik se subvencioniše sa 5,5 evra. I onda, pa zar tih 5,5 evra ne bi mogli da uložimo u škole, u bolnice, znači, malo tanka žica na violini, i onda ljudi jednostavno krene im suze iz oka i kaže kako možemo biti tako nepravedni prema našem predsedniku. S druge strane, on zaboravi da kaže iz iste te analize iz koje je čitao da piše da je od 40 do 60 evra direktan prihod gradu i regionu od tog istog putnika. Znači, on dođe, mi mu platimo, pomognemo od njegov dolazak sa 5,5 evra, ali on dođe, uzme taksi, ode u restoran, prespava u hotelu, ide na razno razna mesta, obilazi, bavi se turizmom, razno raznim vrstama turizma i on donese privredi grada od 40 do 60 evra. Pa na kraju krajeva, samo od PDV-a na tih 40 do 60 evra država uzima više nego što je tih 5,5 evra što... I to duplo više. Stalno se pominje ta priča kako bi trebalo pomenuti, kako bi trebalo pomoći druge delove Srbije, dakle, decentralizovati i stvari pomerati iz Beograda, pogotovo kada je u pitanju jug ili istok, tu se često kaže sad to moramo videti šta da uradimo, da ljudi bolje žive, da ne beže svi u Beograd i u Novi Sad, da se stvari nekako menjaju. I sad smo došli u situaciju da, evo upravo Daniel objasnio, imamo, dakle, kompaniju koja ne samo što jeftino prevozi naše građane, već tu dolaze i drugi neki ljudi, pa ostavljaju, troše svoj novac i tako dalje. Dakle, to već dobro radi za privredu tog dela.
Šta je onda razlog da država kaže sad ćemo mi to još da poboljšamo i kako bi po vašem mišljenju oni to još dodatno poboljšali? Mislim, vidjet ćemo svakako, ali sad nekako da budete prorok malo pre nego što se to desi. Prorok, da znam šta će protiv mene da smisle sutra. Tako je. Ovo što bi reklo zabranjeno pušenje. Pa ja tu, mislim, s jedne strane nemam dilemu oko toga šta su namere i šta je, odnosno šta je cilj, šta je motiv, ajde da kažem, za ovu odluku. Da se, odnosno preporuku vlade da se, da gradske vlasti prenesu aerodrom vladi Srbije. Za mene je to, iako ne znam šta piše u ugovoru između vlade Srbije i Vansija, mislim da je više nego očigledno, prosto gledajući vremensku liniju, hronologiju dešavanja, da je to sa gradskim aerodromom u Nišu u vezi najdirektnije sa ugovorom za koncesiju nad beogradskim aerodromom. Međutim, ja opet se vraćam na to da mi ne znamo šta piše u ugovorima. Znači, čak i ugovor koji je NKD objavio, ne radi se o tome da sad verujem NKD-u ili ne, ali taj ugovor ne postoji nigde javno, nije javno dostupan na sajtu neke institucije, da ja kažem da, to je autentičan ugovor. Ne postoji ništa te analize koje je gradsko već usvojilo januara, plan razvoja aerodroma do 2027. Piše tamo, ovo je utvrđeno, ja ne znam ko je to radio, ne znam po kojim parametrima. Mislim, toliko toga je zapravo proizvoljnost ili se ostavlja da, građanima da veruju opet političarima i to je stvar koja onda, jer svako normalno ljudsko biće svoj stav formira na osnovu informacija kojima raspolaže. Ako najpametnijem čoveku na svetu date nepotpune informacije ili netačne, njegov sud, njegov zaključak na kraju ne može da bude ispravan, nikako. Jer je donet na osnovu nepotpunih ili neistinitih podataka. Slično je i ovde. Mi nemamo, znači možda imamo nešto od podataka, ali svakako nije potpuno, a sa druge strane, od 98. sam u medijima, kako kažem, naučio sam da sumnjam u sve što čujem, pa čak i u dokumenta vrlo često kada ih vidim, jer prosto moram da pitam, a odakle vam ovi podaci? Kako ste došli do ovih podataka? Jer tu se često barata ciframa koje su nerealne, a oni ti kažu, ne, mi smo to tako planirali. Pa mislim, tako se ja sećam da se za kupovinu telefonskog, fiksnog telefona u gradskoj stambenoj agenciji 1.500 evra. Predviđeno. Analiza je pokazala da im to treba. Hoću ja kažem, to je sve nepoznano i onda tu imam problem da ja donesem bilo kakav sud, jer sutra će da se ispostavi da su postojali neki drugi podaci, da sam ja u stvari opet bio naivan što sam verovao, ne znam, izjavam i podacima koji su dostupni u medijima, a zaprosto bili netačni podaci. Ali ima jedna definitivna informacija koju smo čuli sa nekoliko strana i same vlasti, dakle iz vrha vlasti, od predsednika, od premijerke, čini mi se i od ministarke, koji su na pitanje da li će ugovor samo se biti objavljen. Prosto uvređeno skoro, da, naravno, bit će objavljen. E sad, da li će taj ugovor biti objavljen kad Skupština grada već donese odluku, pa onda posle se to već malo zaboravi, znamo da je u Srbiji svako čudo za 3 dana, ili možda taj ugovor na naše opšte iznenađenje vidimo ranije? Ili ćemo ga videti možda kao i ugovor sa nekim drugim kompanijama koje su ovde dolazi? To je odlična tema koju, nažalost, od koje građani Srbije okreću glavu. Mi smo jedina zemlja u svetu koja ima javna preduzeća gde su biografije njihovih rukovodioca tajne. Onda njihova poslovanja su tajna. Znači, bukvalno smo krenuli stvar naopačke. I sad, da li u ovoj državi u kojoj se tako radi, i svi vidimo da se tako radi, u kojoj zvanična državna revizorska institucija pronađe da je 6,3 milijarde evra nepravilno potrošeno u 2017. godini, a sad podsjećam možda, ja kao inženjer volim brojke, ali tih 6,3 milijarde su 70% ukupnog budžeta Republike Srbije za 2017. godinu. Znači, 70% budžeta, 70% naših para koje smo mi uplatili u taj budžet kroz PDV, akcize, raznorazne poreze i prireze i dadžbine, je nepravilno potrošeno. I sad, takva država dođe kod nas i kaže, verujte nam na reč, sve će da bude transparentno, čisto. Evo, samo da završimo par ovih slučajeva, ako ne znam, Sava Male pa nadalje, e, onda prva sledeća stvar će biti, prvo da objavimo ugovor o Fijatu, koji kao nikad do sada nismo objavili, a svaka vlast je od 2012. obećavala kao deo neke, kao osvete bivšoj vlasti, da će da ga objavi. A što je najsmešnije u svemu, vi ako odete na sajt italijanske vlade i odete i gledate poslovanje Fijata, Fijat tačno iskaže kolike su subvencije vlade Srbije, koje oni od nas čuvaju kao tajnu,
koliko su tačno subvencije srpske vlade, jer oni to moraju u jednoj uređenoj normalnoj zemlji da prikažu kao prihod ili rashod ili šta god već. Tako da, s te strane, to kod nas javno, nejavno, ja lično mislim da prva stvar, postoje mnogo dobrih portala i eksperata koji komentarišu Niški aerodrom i ta strateška dokumenta i u suštini kad čovjek nije siguran u nešto, barem okrenite se ekspertima koji su overeni i provereni. Znači, vrlo jednostavno, što se tiče tog finansiranja i tog objavljivanja, samo jedan podatak, znači Vans je prošli put pregovarao sa jednom zemljom 2 godine pre nego što je doneo odluku o koncesiji. Zvanično prema našoj vladi mi smo pregovarali oko 1 mjesec. Meni već to pali jednu ogromnu crvenu lampicu da tu nešto nije urađeno kao što treba. I da tu postoji neka priča koja, kad bi građani Srbije uopšte želeli da čuju kako država troši njihove pare, što ja sam siguran da sad pola od njih ne veruje u ovo što im pričam, da to nisu njihove pare, da su to pare države koje ih od negde magijom stvori i onda ih nama poklanja natrag. E, to je ono što mi najviše ovim protestom želimo da promenimo, jer je ceo problem tog ulaganja u jug, ulaganja u nerazvijene je doveden do jedne fraze da imate strašan problem da nađete jednu jedinu tačnu stavku, jedno zrnce istine u tim izjavama. Znači, vi jednostavno imate, kada je ova vlast došla 2012. U ukupnom, znači ako gledamo budžet cele zemlje, koliko se para skupi na celom nivou zemlje, svih 176 opština i autonomna pokrajina Vojvodina u tom što se zove stručno konsolidovani javni prihodi je učestvovalo sa 17%. Sada učestvuje sa 11%. To bukvalno znači da sve pare koje ova država skupi na gomilu, stavi u svoju kasicu, natrag vraća od tih 10 dinara, vraća 1 dinar maltene. I to je onaj najveći problem i sav taj pokušaj da se to predstavi kao neka briga za ljude koji žive van nekog centra moći, ovdje se ne radi o Beogradu, se o centru moći, koji želi da kontroliše sve, to dolazi da mi u celoj Evropi imamo samo 4 države koje izdvajaju za lokal toliko malo kao mi. To su Grčka, Luksemburg, Malta i Kipar. I to je ono što je strašno. Vi imate u Evropi da je evropski prosek, Evropske unije, oko 35%. 33 do 35% svog novca koji se skupi u državi ide za lokal. A u skandinavskim zemljama to ide i do 50%. I sad se javlja ono pitanje što je, ja mislim, Peđa jednog trenutka rekao, zašto je bolje upravljati stvarima na lokalu. Uvek vam je majica bliža od džempera ili od kaputa. I pošto u ovoj državi mnogo vole da citiraju velike umne ljude, Dekarta i tako dalje, evo ja da iskoristim priliku, moja malenkost, da citiram Napoleona Bonapartu koji je rekao, iz daljine se može dobro vladati, ali se samo iz blizine može dobro upravljati. I on je bio jedan od začetnika tog principa decentralizacije Francuske, koja je do skoro bila najcentralizovanija zemlja u Evropi. Imali smo tokom istorije naše poslednjih 30 godina od višepartijskog sistema neke trenutke kada je centralna vlast bila, kada je centralna vlast vodila jedna stranka ili jedna koalicija, a negde na lokalu su bile druge partije. To je pogotovo bilo izraženo tamo 96. 97. 96. u Nišu. U Nišu pogotovo, dakle, kada je Zoran Živković bio gradonačelnik, ali još nekoliko velikih gradova u tom trenutku, pa i sam grad Beograd. Tako je, dakle, i sam grad Beograd je imao opozicionog gradonačelnika u to vreme, Zorana Đinđića, pa je onda centralna vlast pravila raznorazne akcije kako bi pokazala da su ovi na lokalu nesposobni. Ovde sad imamo jednu potpuno drugu situaciju. Dakle, isti ljudi, odnosno ljudi iz iste stranke, su na vlasti i u gradu Nišu i na republičkom nivou i imaju predsjednika države i još, ne znam, 150 opština u Srbiji. Šta je onda tu sporno? Ako se oni jedni drugima kažu, pa dobro, ovo što ste vi pomenuli kad kaže predsjednik, pa dobro, ako hoćete, evo vam aerodrom, ali nemoj mi tražite pare. A ja ne znam šta je sporno, mislim, evo, ono što je Daniel na početku... Jel ga nervira gradonačelnik Niša? Jer jednom smo videli kako ga je grdio, moguće da... Grdio je blaga reč. Da, grdio je blaga reč. Vikanje na nekog u javnosti, za mene je daleko od, mislim, ne mogu kažem
nepristojno za mene, daleko više od nepristojnog, pogotovo kad znaš da vas snimaju kamere i da ne znam koliko desetina ili stotina hiljada ili miliona ljudi to gleda. Možda baš zato. Pa možda baš zato, ali mislim, imam utisak da sve su ovo neke predstave koje su onako neke malo bolje, neke loše izrežirane, ali činjenica je da smo, polazim od sebe, da sam ja kao novinar, a smatram da sam bar malo upućeniji i obavešteniji od ogromnog dela, što bi se reklo, običnih građana, mi smo za to da aerodrom posluje sa gubicima, odnosno da je neodrživ i da grad mora da, ne znam, kolike milione i milijarde da vrati državi. Mi smo za to saznali popodne, nakon što je gradsko veće usvojilo preporuku vlade Srbije da pokloni aerodrom. I onda ja sam pitao gradonačelnika, od kad se ovo znao? On kaže, pa znao mi to odavno. Rekao, dobro, a kako mi ne znamo? Pa niste se interesovali. I naslov manje više u Južnim vestima je bio, da, i naravno krivi su žuti, kako kažu, odnosno demokrate. Ovo, i naš naslov je bio za poklanjanje aerodroma krive demokrate i novinari. Jer žuti su ne znam šta uradili, a novinari jer se nisu interesovali pa nisu pisali o tome. Ne postoji, onda sam ja tražio, na YouTube-u je snimak mog razgovora s gradonačelnikom koji inače beže od novinara, pa smo ga nahvatali bukvalno na ulici dok je dao izjavu jednom od svojih medija, da kažem, odabranih. I kad ja onda pitam, dobro, a jel možete nam kažete na kom sastanku ste vi pričali o tome? Možda da nađemo zapisnik. Mm-hmm. A on me gleda, zapisnik. Na sastancima ima i zapisnik. Ima, valjda, zapisnik, ima snimaka. Bilo je mnogo puta. Kao na primjer, i onda kao ona scena iz Lanje na zvezde, ja sam pročitao sve vaše knjige, kao na primjer, pa da se slikam. Da. E, to je, prosto hoću da kažem, mi ne znamo šta se dešava, ovo su izmišljeni neki argumenti. I s druge strane, samo da napravim malo poređenje, pošto kažu preporuka je vlade Srbije bila da se to da, postoje preporuke Agencije za borbu protiv korupcije za smenu zamenika predsjednika Skupštine grada, direktora Doma zdravlja, gomile gradskih funkcionera koje Skupština grada bi trebalo da razreši zbog umešanosti u korupciju. Agencija za borbu protiv korupcije utvrdila da su oni umešani u korupciju i dala preporuku za njihovu smenu, jer agencija ne može da smeni. Odbornici Skupštine grada, ove iste vladajuće većine, kažu to je preporuka, mi to nismo obavezni da prihvatimo. I odbio. I donekle mogu da kažem, ok, formalno to se zove preporuka. Ali ovo se zove preporuka i valjda svaka preporuka treba da bude obrazložena. Agencija za borbu protiv korupcije svoju preporuku detaljno obrazložila. Zbog toga, toga, toga i toga mi preporučujemo smenu. U slučaju aerodroma mi ne znamo zašto je to preporučeno. Ne znamo, prosto ti dokumenti nisu javno dostupni, sve se svodi na rekla kazala, ministarka kaže to nema veze sa Vansijem, a onda predsjednik Srbije posle sat dva na preskonferenciji kaže da, ima veze sa Vansijem, nema veze sve dok broj putnika ne pređe milion. Dakle, ipak ima veze, znači, sa Vansijem. Znači, nešto je dogovoreno. Ali pritom mi ne znamo šta piše u tom ugovoru. Dakle, mi sada pravimo bukvalno, iz mog ugla to izgleda, mi pravimo račun bez krčmara. Sve se to naravno odrazilo na raspoloženje građana Niša, pa samim tim još pre uskršnjih praznika su počeli protesti, a sve zbog onoga što se dešavalo u utorak kada je održana skupština grada na kojoj su odbornici zapravo i trebali da donesu takvu odluku. Nije održana skupština. Nije. Dakle, šta se onda desilo? Pa skupština grada nije održana. Ljudi su se okupili ispred zgrade skupštine grada i ta sednica onda se nije desila. Da. Građani su glasali umjesto. Da, mi smo glasali umjesto njih, pošto... Posle ću vas pitati kako ste glasali. Da, cela priča je počela vrlo interesantno. Mislim, samo da puni malo peđu. Tu je sve rađeno van ispod radara javnosti. Znači, veće, gradsko veće je postalo neki izveštaj o stanju na aerodromu vladi, u kome ih moli da preuzmu aerodrom, zato što više, eto, toliko, ne možemo više... Onda je vlada donela taj zaključak kojim prihvata izveštaj da ovi stvarno više ne mogu i preporučuje se gradu Nišu da pripremi potrebne odluke da bi se, kome bi se obezbedio prenos celokupne imovine civilnog dela kompleksa aerodroma Konstantin Veliki Niš, bla, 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 sa grada Niša na Republiku Srbiju. Znači, ta ideja je zapravo krenula od vas Nišlija. Tačno, mi to nismo znali. Na ove ljude koji vladaju u Beogradu. Tačno, znači, same Nišlije te... I onda smo mi, naravno, kao građani Niša, kad smo videli koliko tu ima neistina,
rekli, pa daj malo da pitamo stvarno ljude šta oni misle o tome. Najveći problem je to što, recimo, sad što je Peđa pričao, kad on hoće da sredi svoju kuću, on lepo uzme čak pa računa, pa kaže, aha, ovo će me koštati toliko, ovo, toliko. Naša vlada računa da je običan, prosječan građanin u Nišu, u slučaju da, recimo, treba da okreči kuću ili da uradi fasadu, da će onda zakuca na vrata Republika, kaže, ej, evo vam moja kuća cela, poklanjam, ali vi da mi krečite jedan put u dve godine i da mi uradite fasadu. Otprilike, i u vašem imam i vlasništvo. I sve, dajemo vam u vlasništvo, lakše, da me ne boli glava. I taj sistem da me ne boli glava je u suštini permanentni način rukovođenja u zadnje vreme. Znači, sve što se radi u Nišu, samo da ne boli glava. Evo, recimo, aerodrom ako ga preuzme Republika. Gradonačelnik, veće, svi funkcioneri grada Niša, neće im se smanjiti plata, a radit će jednu stvar manje. Kako je to divno, znači ono što si recimo odvajao sat vremena dnevno da se sekiraš oko tog aerodroma, koji inače strašno loše radi sve, ti ćeš sad tih sat vremena recimo da iš popiš kaficu, možeš da se negdje šetaš, otićeš u bioskop, pozorište. Taksimetar radi. A plata ista. Da. E, to je taj bio problem koji, i sad, kako vrlo je teško birokratiju naterati da radi bar im onoliko koliko i treba da radi. I onda su se mi rako skupili, pa smo malo, smo ih podsetili na neke stvari. Naravno, išlo je to napred, nazad, razne dezinformacije. Recimo, naš gradonačelnik je malo prednjači u tom celom sa izjavama prvo da aerodrom nije naš, pa ne možemo ni da ga zadržimo. Onda mi ne budemo lenji, odemo na katastar i nađemo da je to javna svojina, vlasništvo grad Niš, kako sad to nije naš, kad jeste naš, zašto, kao za Kosovo, što nam ga uzimaju, da, ako je već njihovo, da, i tako redno. I onda, cela ta priča je došla do toga da je čak u jednoj emisiji javno rekao da u Evropi ne postoji niti jedan grad koji je vlasnik aerodroma. I da je to nešto što je toliko demode, i ako mi hoćemo u Evropsku uniju, bukvalno, mi moramo pratimo te svetske trendove da nigde grad nije vlasnik. I onda mi opet odemo na sajt zvanična publikacija AC i Evropa, koja, recimo, ljudi tako žvaću podatke, izbacuju publikacije i oni su izbacili publikaciju o vlasništvu evropskih aerodroma. I tu ima neki, možda će građanima neki da budu poznati, recimo, gde su gradovi delimično ili potpuno vlasnici aerodroma. Recimo, samo jedan broj, da ne bi otegli emisiju jedno tri sata. Znači, Linz, Graz, Salzburg, Berlin, Bremen, Düsseldorf, Frankfurt, München, Stuttgart, Milano, Napulj, Palermo, Bordeaux, Marsilj, Nica, Strasburg, Ženeva. Sve su to gradovi koji, ima tu još velika lista, pogotovo kad gledamo Poljsku, ako gledamo Slovačku, ako gledamo Češku, manje aerodrome po Italiji. To je 75% svih aerodroma u Evropi je dominantno u nekom javnom vlasništvu. To je obično kombinacija regionalnih vlasti, lokalnih vlasti, državnih vlasti. Koncesije su nešto što u principu nije dominanta, koja se danas, recimo, primenjuje i to na delimično. Znači, u nekim aerodromima država, pošto više ne može da se brine o aerodromu, on uzme i da deo vlasništva u koncesiju. Znači, i onda su građani Niša nakon svih tih informacija jednostavno odlučili da preuzmu stvar u svoje ruke. Pošto je očito da je to, kad su videli da nemaju većinu, da se veliki broj odbornika troumi, jer naša poruka u startu je bila vrlo jasna. To što je gradsko veće donelo, što oni sami sebi skaču u usta i kažu, ej, pre mesec dan smo rekli ovako, sad kažemo ovako, što je gradonačelnik rekao, što je rekao, to nema veze. Završni pečat na tu odluku daju odbornici. I onda smo mi jednostavno svakog od njih, imenom i prezimenom, fotografijom, jednostavno stavili pred javnost. I rekli smo, ljudi, vi ste Nišlije, vi živite ovde, mi smo Nišlije. Vi hoćete da imovinu koju je grad Niš, inače od 86. napravio od sobstvenih sredstava, plus samodoprinosi, hoćete da poklonite nekom, samo zato što, eto, a ne postoji nikakav dokument koji bi to obrazložio zašto. Onda ćemo mi vas da smatramo odgovornim, direktno odgovornim za to. I naravno, mi smo vas i birali u krajnjem slučaju. U duhu, da, u duhu. Mi smo birali njih, mislim, to je problem zakona. Bira se lista. Ali lista u Nišu se zvala Aleksandar Vučić. Da, i prvi je bio Perišić. I prvi je bio Zoran Perišić, koji sad nije gradonačelnik. Da. Pa nego je samo odbornik. Sad će nam doći gradonačelnik Vučić da objasni. E, to hoće kažem, onda čekamo gradonačelnika Aleksandra Vučića da dođe da objasni građanima, verovatno. Da. Da li se desilo da su se odbornici, kao što ste rekli, troumili iz većine, koju, dakle, čine pre svega Srpska napredna stranka, da li su se uplašili od vas građana koji ste krenuli u tu akciju, od reakcije javnosti,
Ili tu možda nešto u samoj njihovoj organizaciji ne funkcioniše, te informacije često dolaze iz Niša, da u samoj Srpskoj naprednoj stranci postoji dve, tri, četiri raznorazne frakcije, struje, da. Frakcije ne možemo da nabrojimo. I to je, ja mislim, osnovan problem njima samima, ne znam kako oni uopšte međusobno komuniciraju. U ovom slučaju informacije kojima ja raspolažem su da zapravo sednica nije uopšte, ja zato sam imao malo imam rezervu prema tome da su sada vlasti poklekle pod pritiskom građana. Mislim da to nije bilo šanse da se desi. Mislim da su, kad kažemo vlasti, pre svega se misli na vladajuću većinu, jel da? Odnosno Srpsku naprednu stranku, da oni su odlučili da pomere sednicu Skupštine grada, a nisu je pomerili zato što su se plašili građana, nego zato što moje informacije kažu da nije bilo većine unutar SNS-a koje bi taj predlog podržala. Drugo, koalicijni partneri, u Nišu SNS nema većinu sama, mora da ima koalicijne partnere. To su SPS, Jedinstvena Srbija, PUPS, Radikali, Srpska radikalna stranka je deo vladajuće većine. Jedinstvena Srbija isto. Da, mislim sam rekao Jedinstvena Srbija. Uglavnom, te partije su uglavnom bile ili nezvanično protiv, ili su se kao dvoumile, što bi rekao Danilo, troumile. I da je zapravo sada ta priča kao pomeramo sednicu Skupštine grada, pa zvanično saopštenje na sajtu grada zbog dezinformacija koje su se pojavile, ne znam, u medijima ili šta već. Mislim, kao da je to sad razlog da se pomera Skupština grada. Nezvanično ono što se naši informacije govore da se zapravo čeka da dođe gradonačelnik Niša Aleksandar Vučić, da objasni građanima. Zapravo je cilj da on dođe i da objasni možda na nekom mitingu gde bi došlo... Svojim biračima, da. Svojim biračima, u redu, nego hoću kažem da bi tu verovatno došlo jedno 150 autobusa sa strane, iz drugih gradova, da bi tu zapravo on kao eto stao pred građane, objasnio, a da poenta je da odbornici vladajuće većine, bez obzira iz koje su partije, kada je tu Vučić, što kaže ovca drugačije pasa kad je Vučić gleda, kad je Vuk gleda, da neće smeti da glasaju protiv. Da glasuju suprotno onome što je predlog. I ono što je opet, njegov predlog. Što je njegov predlog u suštini. E sad, ono što je vrlo bitno, i malo pre ste pomenuli sad ko je gradonačelnik, pa se sad malo šalim tu, gradonačelnik Aleksandar Vučić. S jedne strane se izborna lista stvarno zvala Aleksandar Vučić Niš pobeđuje. S druge strane, to je evo činjenica, to su SNS i saopštio pre nedelju dana, da se sednica Skupštine grada pomera jer su čelnici Niškog SNS-a u Beogradu dogovorili da se sednica Skupštine grada Niša odloži. Mislim, ja onda tu prosto se postavlja pitanje u čijem interesu neko odlučuje. Nebitno kako se ta stranka zove. Da li se zove demokratska, liberalno-demokratska, napredna, radikalna, kako god. Odbornici su tu, po definiciji bi trebalo da budu predstavnici građana, a ne partija. I onda samim tim bi trebalo valjda se vode interesom. To stoji, ona tabla ima pre nego što suđe u Skupštinu grada. Zakletva koju su oni dali, da će zastupati javne interese, interese građana i tako dalje. U ovom slučaju ispada da oni nisu predstavnici građana, nego partije. Kako je i prethodni gradonačelnik Perišić više puta govorio, ja sam čovek partije. Mene je partija izabrala, a ne građana. Vojnici partije, da. Vojnici partije i to je ozbiljan problem. Nebitno ko je stranka na vlasti. Opet kažem da ne bude da sada ja kritikujem SNS. To je slično bilo i sa demokratskom strankom. Mislim, na kraju krajeva, ako mogu sada da prosto idem malo unazad, pomenuli ste 96. i činjenicu su u Nišu, na primjer, 96. je pobedila opozicija u odnosu na nacionalnu, u odnosu na vladu. I to je tako do 2000. godine bilo, pa je 2000. opet, da kažem, i opozicija na nacionalnu nivou pobedila. Ali podsjetit ću vas da je zapravo jug Srbije, čak ne mogu, da, jug Srbije, ajde tu se ograničim, poslednji put ministra imao u Đinđićevoj vladi. Ja ne pamtim, nakon toga Domazet je bio ministar nauke i to je kraj. I onda kada sam pitao, ja sećam se na nekoj konferenciji, početak kampanje pre par godina za parlamentarne izbore, Borisa Tadića u Nišu i kažem, dobro, pošto on kaže, odlučili smo, krenemo iz Niša, odavde su 96. krenule promene, kažem, dobro, zašto Niš nema... Vi ste bili predsjednik države, bili ste neko koji je odlučio o formiranju vlade. Nije bilo nikog, ne iz Niša, nego sa juga Srbije u tim vladama. A Tadić kaže, ali imali ste direktora pošte. Gde ćete više, dovoljno. I onda se tu vidi uticaj građana, odnosno ko pita uopšte građane. Dakle, imate ceo jedan veliki deo države, ne države, zemlje. Država ima institucije i zakone, mi smo zemlja. Koji nema svog u parlamentu, oni ne glasaju da se dogovaraju predstavnici regiona, grada, ajde da se dogovorimo u parlamentu da guramo neki zakon koji je u interesu našeg regiona ili nešto slično. Onda ne može ni u vladi i onda imamo ozbiljan problem.
Prosto, kome odgovaraju narodni poslanici ili odbornici? Njima treba vlada da odgovara. Vladu bira parlament. Tako je. Gradsko veće se bira u gradskom parlamentu. Međutim, kome odgovara gradski parlament? Ispada da gradski parlament onda odgovara partijama, odnosno ne ni partijama, nego ko je prvi na listi. Tako je. I to je onda veliki problem, nepostojanje odgovornosti. Tako da ja mislim da se vlast, kogod da je, opet da se navezam za sadašnje, ne plaši građana. A trebalo bi. Pa nekako bi meni bilo to logično da je tako. Nakon toga, dakle, došlo je do organizacije protesta. Evo, vi ste glasali protiv poklanjanja niškog aerodroma ispred Skupštine grada na kojoj, dakle, nije održana planirana sednica. Evo, to ovako izgleda da i naši gledalci ovde vide. Kako je krenula uopšte organizacija protesta i ko je za to zadužen bio, ko se dosetio prvi i naravno koje su organizacije u okviru toga, dakle, da li iz politike ili civilnog društva ili sve zajedno ili su prosto građani kao što to vole da kažu iz vladajuće stranke kada Vučić negde dođe, spontano okupili. Pa ta spontanost je bila zasnovana na, da kažem, jednoj želji jednog broja ljudi, partija, pokreta, organizacija, nevladinih i tako dalje, koji jednostavno imaju grad Niš kao prvi interes. I onda kad smo čuli, jer i sad ovaj zaključak i ova odluka, to je sve bilo toliko sakriveno od očiju javnosti da jednostavno da mi nismo izašli zahvaljujući određenim odbornicima Skupštine grada koji su to direktno čuli, jer opet moramo mnogo da se pazimo, poluistina. A u lokalnim medijama, izvini, Danijel, vest je bila, većina lokalnih medija, sve televizije su, uglavnom, vest je bila, gradsko veće usvojilo odluku o prenosu osnivačkih prava nad javnim preduzećem aerodrom vladi Srbije. Da. Šta prosječan građanin razume šta znači prenos osnivačkih prava vladi Srbije? Hoću kažem, nije vest, to je kao ono kad objave vest nove cene gradskog prevoza. Gradsko veće odlučilo da uskladi cene gradskog prevoza sa troškovima, reč poskupeo, ne postoji. Ne postoji, da. I ovde nije bilo u lokalnim televizijama, nije postojala vest, gradsko veće odlučilo da pokloni, da prenese vlasništvo nad aerodromom, ajde, čak da ne pokloni, nego da prenese vlasništvo vladi Srbije. Ne, nego osnivačka prava i tako dalje, to je, znači, potpuno je za malo prošlo kao ono redovan protokol. Na svu sreću ti odbornici su reagovali, poslali su nam kopiju. I onda je ta jedna grupa ljudi, pošto mi u Nišu mali je grad, moramo da se držimo jedni drugi, napravili smo tu neku grupaciju koju čine bivši republički poslanik Miloš Bošković, koji je bio, dosta je bilo, i jedan od, da kažem, retkih poštenih ljudi u ovoj zemlji koji je, kad je napustio Skupštinu, on je vratio mandat natrag. Tu su organizacije civilnog društva, Nacionalna koalicija za decentralizaciju, Proaktiv, Forum koji se bavi pravima potrošača i ja mislim, i Udruženje predsjednika Skupštine stanara. To je jedna grupacija za koju već i zna deo Srbije, koja se stalno buni svaki put kada vlast radi nešto jednostrano i traži, pokušava da zaštiti prava građana Niša. Znači, jednostavno mi smo skupili, napravili smo jedan sastanak na osnovu koga smo generalno definisali šta ćemo da radimo i jednostavno svako je krenuo u onoj oblasti koju najbolje radi. Do sada je uglavnom cela organizacija se zasniva preko Facebook i Twitter objava, praćenja stranice. Trenutno smo uveli jednu stvar koja se bavi s našim starim. Koja je Facebook stranica? To ne zaboravimo da naši gledalci mogu to da posete. Ne damo aerodrom, ne damo aerodrom i mogu da dođu do svih informacija. Jednostavno onda smo uzeli jedan broj, pošto jedan broj ljudi je protiv toga, a jednostavno nema pristup internetu, naši stari sugrađani, onda smo jednostavno od njih uzeli SMS, uzeli smo broje mobilnih telefona, bez imena, pre samo SMS, pitali smo ih da li ste zainteresovani, ko je bio, da, mogao da stavi broj mobilnog telefona i dobije jednostavno siže ujutru šta treba da se radi i šta se očekuje tog dana da se radi. Najbitnija stvar je drugačija dinamika protesta. Mi smo imali iskustvo od prošle godine da su jednostavno vlast je pustila da se svaki dan odvijaju protesti, dok se protesti jednostavno nakon par nedelja, meseci nisu sami ugasili. I onda su uradili sve što su inače nameravali da urade. Mi smo ovog puta rešili da im ne damo tu šansu, nego da jednostavno budemo organizovani, da pratimo šta se dešava, a da će ljudi izaći na ulice onog trenutka kad za to ima konkretan povod.
i mislimo da je taj način rada i vrlo dobar i za sada se pokazao kao efikasan. Nažalost, ja moram da kažem, ogromno nezadovoljstvo građana i mi smo tražili od građana da ne dolazi ispred gradske skupštine kada je gospođa Mihajlović, ministarka Mihajlović, bila u Nišu, baš zbog toga što smo se plašili nekakvih neželjenih scena. Mi smo imali preko 300 ljudi u jednom trenutku, znači, bez obzira što smo ih pozvali, nemojte da dolazite, ne dolazite, nego molimo vas da ne dolazite, 300 ljudi je bilo ispred i bili su veoma besni, jer Niš ima nekoliko stvari koje su tu rak rana i gde najmanja šibica izaziva problem. Znači, to su ovi radnici državnih preduzeća kojima je lično predsednik Vučić, tadašnji premijer, obećao pre 2 godine će im rešiti za 15 dana problem za ostalih isplata. Naravno, u predizbornoj kampanji imamo velike probleme sa neisplaćenim dnevnicama, ratnim veteranima. Znači, drugo, sami građani vide to da, recimo, izađu na izbore, glasaju za listu gde je jedan čovek na prvom mestu i onda samo iz Beograda dođe pisamce da je osoba koja je bila na broju 7 od danas gradonačelnik. Ili treba da se donese bitna odluka za budućnost grada, svi se pozivaju da odu u Beogradu donesu odluku i onda se vrate natrag i čak ih nije ni sramota da kažu da su otišli u Beograd da donesu odluku koja se tiče grada Niša. I to je sve mic po mic ide nekim putem i ljudi vide. Znači, vide koliko manje para grad ima, koliko to uopšte ne sekira rukovodstvo, jer koliko god bude bio, mi smo analizirali i budžete lokalnih samouprava, znači, koliko god se bude smanjilo davanja lokalnoj samoupravi, uvek će biti dovoljno para za njihove plate. Da li ste razgovarali i sa tradicionalnim političkim strankama, ajde da ih tako nazovemo, i političkim strankama u samoj skupštini grada Niša i onim koje nisu, koje bi takođe mogle ili da pomognu ili da odmognu? To je sad pitanje ovde u Beogradu kada su bili ti protesti koje ste pominjali. Svi su bežali od političkih stranaka kao od kuge, međutim, stekne se utisak u nekom trenutku da bez te neke eventualne pomoći stranačke infrastrukture se stvari vrlo brzo istope. A opet neki građani neće sa političarima. Mi zahvaljujući na tom udruženju predsednika Skupštine stanara i postoji već infrastruktura koja je dovoljno uvežbana i koja dovoljno dugo protestuje da zna kako idu stvari. A što se tiče političkih partija, tu je najzanimljiviji deo, jer naravno, pozvali smo sve političare, pošto su oni viđeni ljudi, prepoznati, da dođu na proteste, ali i bez stranačkih obeležja. Meni su tu najzanimljiviji predstavnici vladajuće većine, koji su bukvalno... Koji isto dođu bez obeležja. Ne, oni su nam bili smešni zbog toga što nam oni obično šalju informacije i bukvalno su nas molili kao, ne znam, kao, ajde vi kao da blokirate skupštinu, pa onda mi kao da ne možemo da uđemo i onda se odloži skupština. Znači, kao dete koje traži izgovor da ne izađe na ispit. To nam je bilo najsmešnije u toj celoj priči, da su oni od nas tražili neki razlog ili izgovor da se ne održi ta skupština, gde bi oni bili javno žigosani kao... I sad, mi smo u ime toga uradili i sajt. Biće operativan sajt nišlije.rs, gde imamo fotografije svih tih odbornika, njihove, ako imaju profile na društvenim mrežama, i sa strane da li je glasao za ili protiv. I to će biti javno dostupno, bit će odštampano u vidu i plakata, jer jednostavno smatramo da je konačno vreme da svako počne da preuzima odgovornost za ono što radi i da se ne krije iza lika i dela vođe ili partije ili čega god. Znači, jednostavno, tu si, mi smo te izabrali, možda čak i ako nismo hteli da te izaberemo, ali tu si, morat ćeš da snosiš odgovornost za ono što si uradio. Pre nego što za kraj postavim Peđi jedno pitanje koje je ovako više kolegijalno, ali i jako značajno i čini mi se dosta uvezano u celu priču, da li će cela ta organizacija koja se zove, dakle, Ne damo Niški aerodrom, kao recimo ovde Ne davimo Beograd, jednog dana preći u političku organizaciju pa možda pokušati da učestvuje na izborima? To je mnogo dobro pitanje. Mi smo na stanovištu da sve što radi običan građanin, kad traži sve politika, politika kad mi tražimo da nam budu niže cene, ne moramo mi da budemo u političkoj partiji, da imamo uticaj na ljude. Jer je ovde politika toliko otišla u krajnju, svi su kolima šalili, to mi je sad palo na pamet. Mi smo došli u taj status da nama glavna partija u zemlji je toliko uspešna samo zbog toga što primenjuje princip britanske mornarice iz srednjeg veka da je ona bila dominantna. Znači, na brodovima su bili samo neplivači.
I oni su brodove branili do zadnje kapi krvi. Mi sada, kad gledamo strukturu izabranih predstavnika, mi dolazimo do sitne, do slične, sličnog zaključka da jednostavno oni će da brane svoje pozicije, svoje fotelje i svoju partiju do zadnje kapi krvi. Jer su neplivači. Jer su neplivači normalno. U ovim, da. Peđa, južne vesti svi nekako doživljavaju i u tom delu Srbija i ovde u Beogradu kao jedan objektivan medij, neko će reći opoziciono nastrojen. Sad to može svako da tumači na svoj način tako što će da ode pa da pročita vaše tekstove, što sam ja činio sad u pripremi ove emisije, ali vi ste svakako imali sad gosta pre nekoliko dana i verovatno i unazad par meseci. Pretpostavljam da vas čeka to i u narednim mesecima. Nadam se da vam taj gost neće dolaziti. Dakle, to je Poreska uprava koja je došla da pogleda malo kako i šta radite. Da li imate kao glavni odgovorni urednik utisak da to ima neke veze sa onim što objavljujete, a pogotovo sad u poslednje vreme sa ovim što se dešava u samom gradu i u vezi sa protestima? Ma ja nemam dileme da poreske kontrole imaju veze sa onim što mi objavljujemo. Poreske kontrole su i krenule, mislim, niš nije New York i to stalno pričam, prosto pre nego što poreski inspektori dođu, mi iz poreske uprave dobijemo informaciju po čijoj prijavi, ko dolazi, kad dolazi, sve živo. I koliko god ovo može da zvuči besmisleno što se nas tiče, oni su dobrodošli. Mislim, prosto uloga poreskih inspektora je da proveravaju da neko ne taji porez. Dakle, vi nemate šta da krijete. Nemam šta da krijem, znači oni su poreski inspektori. Nas, ovo je peta poreska kontrola u zadnjih 5 godina. Neko će da kaže da to nije mnogo. A što, kažem, treba da se pogleda onda koliko ostale firme se proveravaju. Ali je vrlo bitno to što poreske kontrole traju po 4-5 meseci. Poslednja je, ovo je 6. mesec kontrole, firme od 20 zaposlenih. Kad se sabere te kontrole, mi dođemo do u zadnjih 5 godina da su inspektori svakog dana praktično bili kod nas 2 godine. I nikada do sada nisu ništa pronašli sporno. Hoću da kažem da je bilo čega spornog, pa valjda bi nešto pronašli. Ne samo poreske, inspekcija rada, inspekcija provera pušenja, protivpožarna, softver, sve živo nam, to je isto poreska upravo inače, ali posebna kontrola bila, ni jedna jedina nikada do sada ništa nije pronašla. Prosto, a opet s druge strane, meni nemoguće da vodite firmu neku 10 godina i da za 10 godina niste nigde napravili grešku u nekom zarezu, to je nemoguće. Realno to se pravi, takva greška. A oni to ne mogu da nađu. Mislim, prosto onda su oni ili nestručni, ili je ideja da se, ne znam, mi držimo ono, pod tenzijom nekom, ali ja nemam dilemu da je to ciljano. I evo informacija praktično koju smo dobili maločas je da je postojeća inspekcija trebalo da se završi krajem 30. aprila, od oktobra otvoren nalog, produženo do 15. maja. Mislim, prosto, kako da kažem, a kad pitamo da li ste išli u druge medije, da vidimo da li druge medije proveravaju tako revnosno, odgovor je, koji dobijamo zvanično, to je poslovna tajna, po zakonu o poreskom sistemu to ne sme se zna, onda se mi žalimo povereniku za informaciju od javnog značaja, Rodoljubu Šabiću, koji kaže, ne, to ne može da bude tajna, objavite, a poreska uprava ne reaguje. Tako da mi ne znamo šta se dešava sa drugim medijima i ne mogu da kažem sad nas maltretiraju njih, ne. Ali ono što rade nama daleko izlazi iz okvira poreske uprave i ovlašćenja koje poreski inspektori imaju, gde se zovu čak ne naše firme, partnerske firme, firme koje se reklamiraju kod nas, nego čak i porodice vlasnika tih firmi, gde se oni ubeđuju da, ne znam, se povuku iz tog posla i tako dalje. I to je nešto što umesto, kako kažem, institucije u službi države, odnosno javnosti, poreska uprava, odnosno te inspekcije se onda u obračunima sa medijima koriste kao oružje. I to je ono što je najopasnije, a što je teško dokazati. Gospodo, hvala vam. Ja ću za sam kraj samo reći da televizija naša vrlo dobro zna kako te neke stvari funkcionišu. Imali smo to prilike više puta da osetimo na svojoj koži, tako da i kao kolege solidarišemo se svakako. Ali eto, zato što kontrolišu nas i vas ne stignu da odu u ove druge medije. Pa da, zato što smo mi veliki mediji, jedni i drugi, i potrebno je dosta vremena da se to sve obavi kako treba. Ako radi revnosno svoj posao, on ne žuri. Puno vam hvala.
hvala. Hvala vam pre svega što ste doputovali iz Niša i to sad dok imate tamo aviona, puno posla, a nema aviona Niš-Beograd po jeftinoj tarifi. Želim vam puno uspeha i u privatnom životu i poslovno i naravno da isterate to kao Nišlije, kao građani, dakle to što ste planirali, što ste započeli. Mi gledamo. Da, mi posmatramo sa strane. Naš moto je nema dobre vlasti, ima samo dobre kontrole vlasti. Tako je. Hvala vam puno i svako dobro. Poštovani gledalci, hvala i vama što ste bili, kao što reče moj gost Daniel, deo punoletnog razgibavanja. Ovo je 18. emisija. Verujem da ste dobili sve potrebne informacije sa onim što se dešava u Nišu i sa pričom oko Niškog aerodroma. Obaveštavaće vas televizija Naša i razotkrivanje u kom pravcu to ide i šta su neki novi momenti. Sa svim informacijama ćete naravno na vreme biti upoznati. A i ostanite, nakon razotkrivanja odmah počinju vesti. Mi se vidimo sljedeće sedmice, do tada Facebook stranica, razotkrivanje sa Markom i sve informacije potražite tamo. Prijatno, svako dobro.